Mislim da smo odigrali solidno, zadovoljajući prvo poluvreme koje smo rešili u svoju korist 2-0 i zaista je bilo, ajde da kažem, na nekom zadovoljavajućem nivou. Dogovorili smo se da nastavimo dalje i 15 minuta drugog poluvremena zaista je opet bilo sve kako treba. Došli smo do trećeg gola, iznudili smo 11-terac, sve je bilo kako treba. Međutim, onda se u 65., 70. minutu kojem počela javljati nedisciplina moje ekipi. To ide na moj brk i to ću ja rešiti, ali dovelo je do toga da zadnjih 20 minuta zaista gledamo jednu neizvesnu utakmicu gde je Radnički možda čak i zaslužio da uzme bod.